Evo, sad kreće da snima. Prepoje se one tačkice. Ne znam. Skloni ga! Ne mogu da ga gledam. I dobrodošli u novi klip Fija Squada. Kao što možete vidjeti, da, opet igramo FIFA-u. Sad igrat ćemo, znači, opet Food Draft, ali, objasnim. Ovog puta nećemo mi praviti tim, nego će EA Sportovi da nam napraviti. Kao što vidite, ja ću sad početi da scrollam kroz formacije i koja nam zapadne zapala. 3, reci stop. Koja je zapala. Reci stop. Stali. 4, 3, 2, 1. Tu ćemo, sad ćemo nabiramo našeg kapetana. Pa, nije loš izbor. A pazi, Silova ima najbolji rating, a da li je najbolji? To je pitanje. Sada. Ej, Hummels, materi. Ajde, hoćemo onda u Silu. Ajde, jo. Kao, dobro sad, to je na veze. Sad ću da complete my squad i... Znači sam, Da. Jao, kako divni igrači. Znači, ne može bolje, eto. Gotovo! Super, man. Sad ćemo napravimo tim. Neke omanje izmene. To nam je konačan tim. Ja mislim da je u redu. A, menadžer. Sad ti menadžer. Vilas Boas! Može. Vilas Boas! Vidi što je srećan, vidi kako, pogledaj tu facu kako je srećan. Može, Mourinho, došto je srećan čovjek. Jako dobar čovjek. Kreće utakmica između Draft FC-a protiv Borussia Mönchengladbach. Mönchengladbach. Evo ga Quadrado. Jao, Quadrado, može se. Ne može. Jao, može. Jao, šta se dešava? Čekaj, polako. O, jao, šta radi, to je polako. Kako je izmao? Može, mora biti gol! Šta se dešava? Kako je dobar ovaj čovjek, kako je to bio šut? Možda Remi. Još je offside. I on nema ni tipa 50 pace. Nemoj! Ne može! Handanović! Jao, šta? Nije Ništa! Ovdje se igra i sumar. Jo, kako je ispao. Idi. Kakav, imaš dobre! Nikad ne mislim da šutiš. Nikada. Neš je, kako lepo. Evo ga. Pejso. Neš. Ili još, neš. Ali naš. Pa dobro. Ja, on je najbolji. Kako Kevin? Kako mi? Ne. Može. Biješ. Ali ispao. Quadrado. Može, ispao. Ima je šut. Joj, majko. Maj. Kako je ispao. Nikad. First one touch. Sjeti se ovog telefona, one touch. Kako to ima veze sad s ovim što mi radimo? Pa da. Ili digni ili ne digni. Pazi, dižem sad i imamo je u napadu, pazi sad. Jao, kakav. Jao! I pas! Jao, gledaj, first touch! Opa! Joj, nikada first touch. First one touch, što bi ja rekao nikada. First one touch odustani, to je nikada. Kako je, bre? Strutman. Hvala ti. Ništa, pa ni drugi put. Strutman. Strutman sa 2 O. 2 O. Ne! Autogol je mogao biti. Jao, ko je to uradio? Ja, garanti Strutman. Kakav je noga? Može Jung. Može, ne može, taj smota kao dupe. Jao, prekini, visoka noga. Tako kaže futbol. Au, ne! Pa gol će nam, da sad je gotovo. Ju, kakav... Penal. Dobre, vidi ovaj što se krenuo, to je to. Rafael, alo Rafael. Nikad. Alo. Ne daju! Ne može! Ne! Odlični radar. Ne, njemu unoge.
Beži! Ej! Jo, ne, nikad. Pravi faul! Pa beži! Da, ali protiv. Evo su statovi. Kao što Ček. vidite, imamo Da? 0 šuteva na metu. Namet. Na metu. Nametu. Ajde, Namet. možemo da nastavimo. Vi. Možeš dobri. Hvala. Može. Asistencija. Firmino! Da ga je našao! Opa! Moram šuta. Ej! Ne moram. Faul, faul ti. Hvala. Hvala. Što je faul. Žuti mu daj. Mrš! Možeš gol. A da ću Thiagom silom idi u pi... Šta ja radim ja? Jeb... Bace. Ajde, nema pesma. Gotovo! Šut! Jao! Kakav gol! 1:0 pobjeda! 1:0 pobjeda! Kakav gol! Kakav? 3, 2, 1, BAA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 A
Dok se pogubio nisam šta. Verati. Verati. Opa. Verati. Opa. Bratina. Opa. Šutni. Veratina. Ga je ubio. Sve se gol je. Jo! Sada je krenuo, sada ulazimo u 60. minut. Sada kreće prava borba. Sada Za trebamo, opstanak. tako je, za opstanak. Sada trebamo da održimo pravi rezultat. Trebamo držati 1-0. Čak postići... Ili održati 1-0, ili postići još jedan gol, eventualno 2-6 ili tako nešto. Moramo pobediti ovu utakmicu. Ovo je naša utakmica. Moramo dobiti ovo. Evo ga. Moramo izdržati sada. Ne smemo. Pritisak Od strane Borussia Mönchengladbach. i Germana, Hazarda i ekipice. Ne smemo posustati sada. Kakav faul? Šta je, zašto je ovo faul? Moramo pobediti. Toliko od mene. Drži to. Nema, pa Ne, nema. jebem ti. Pa Handanović S. Kako ime? Svoje ime? Jeste prav? Ne. Ne! Čuci Handanović! Ne! Čekaj, Jedan, offside. jedan. Offside! Offside! Puši jebati mater! Nešto! Puši. Gledaj! Kako je? Jo, sam da mu letim. Ne, za malo. Niko nije vidio, ovo je ste između nas. Da. Mater! Korner imamo. Samo još malo, trebamo da izdržimo. Sada možda po mogućnosti da i damo gol. Da li ćemo iskoristiti ovu šansu? Ne, naravno ne, kao i svaki korner. To da igram FIFA. Ja mislim da je ovo bio faul, ali nije! Nije, zašto nije? To FIFA, eto. Zašto sudija Džinđeru? Ne! Joj, jeboti! Tako je! Gotovo! Znao sam da ćemo pobediti, znao sam. To je bio onaj moj, kako da kažem, motivacioni govor, znaš, jednostavno. Kao što vidite, Thiago Silva nam je man of the match. Zašto je postigao gol? Tako je, onaj I zašto je kapitan? čudesni gol. Kapitan. Tako je. Evo, taj, Ajde, pogledamo. vidimo još jednom taj čudesni gol. Čudnovat. Čudnovat gol. Jao. Pa, iako su nam EA Sportovi birali tim, opet smo pobedili. Znači, ne može, jedno nepobedivi, za sada stavimo kao nepobedivi. 3-1 Barca, 1-0 Mönchengladbach. Može. Nadamo se da vam se svidio klip Tako je. i do sljedećeg klipa. Pozdrav!